Dobro večer svima. Zdravo večer. Kako ste? Vrlo dobro, kako si ti? Dobro sam. Ja mislim da sam... Šta ti je prošlo kroz glavu pre nego što si rekla da dobro sam? To što mi je cvokotala vilica kad sam bila ispred. Nekome se preznaje ruke, nekome se meni cvokoće vilica, što je potpuno šokantno. Ja ne znam zašto se to dešava. Ako može neki doktor da mi objasni. Ja sam čitao da bi ti voljela da radiš svoju muziku. Da, to bi bilo najbolje zapravo. Onako u mojoj viziji. A studirala si režiju? Jest, to bi trebalo da završim. Nadam se, evo sad spremam diplomski film. Mnogo mi šeta pažnja. Zanimaju me razne teme. Uglavnom kontroverzne. Kontroverzne u kom smislu? Za film, jel? Više mi je bila frka od razgovora sa njima nego od pevanja. Ne znam zašto. Tako sam se probudila. Pošto sam se predstavila sa Ti si anđeo na prvoj audiciji, a sad bih malo da kažem da i nisam baš tako anđeo. Pa ja jesam anđela, ali nisam uvek anđeo. Pa ona je već izgrađena osoba, znači peva perfektno, teško je naći manu. Samo mogu da poželim da to produži da radi jer očigledno je nadarena za svaki vid umetnosti. Dođu lutke, a ti me ne diraj, sačekaj na tren, sačekaj. Posle 5 minuta kao dete kajem se, pa te molim, poljubi me. Sve na svetu što postoji, sve sam tebi ja, osjećam i znam jedina. Šta je to sa nama, ma reci slobodno, zašto nismo zajedno. Znam da nisam anđeo. Svakako jesam na svom terenu kada se radi o akustičnim svirkama, ali bez obzira na to uvek je nastup pred kamerama drugačiji i bez obzira na to što se ja bavim filmom i što sam često iza kamere, biti ispred kamere i kada su sve oči uprte u tebe je potpuno drugačije. Imao iskustvo ili nemao iskustvo? Šta je plan? Aha, 2, dobro. Ajde, odakle iz A, iz B? Ja mislim da je C original. Ali nađite se, probajte pa polako. Ili C su original? Onda nemoj C izbolje C ako je C. Ajde da vidimo. Ja sam danas bila ono što jesam, sa svojim strahovima i sa svojim nesigurnostima, baš onako realno. Tako da na njima je da odluče da li im se to dopada ili ne. Stani malo, još nije kraj, moje ime ljubav ti ne ubijaj. Ajde ostani i budi jak, vremenom se naviknu i oči na mrak. Briga me gdje plovimo to, na našem brodu pukotina ima vrsto. A preživjet ćemo ovo mi, ako posudiš od mene malo ljubavi. Ako posudiš od mene malo ljubavi. Bravo. Hvala lijepo. Ja bih voljela da ukoliko prođem dalje, na bini pokažem malo i scenski nastup i nešto drugačije, da se ne fokusiram samo na pevanje, pošto smatram da je apsolutno sve što predstavimo jako važno. Šta očekuješ od takmičenja? Šta da ti da takmičenje i šta ćeš ti nama dati na takmičenju, ljudima koji budu? Zapravo bih voljela da se malo više pronađem kao autor. Potrebna mi je onako smernica u kom pravcu ići. Zatrpani smo društvenim mrežama, zatrpani smo sadržajima i mislim da je jako izazovno umetnicima prosto u današnjem vremenu da se pronađu, da se ne izgube, bolje tako da kažem, jer mi smo svi negde nađeni sami sa sobom donekle, ali prosto da se ne gubimo dalje. Anđela ima i jedan, po meni, problem, a to je da po prirodi je takva i onda ima potrebu da previše intelektualizuje stvari, a mislim da bi za nju značajnije bilo da manje intelektualizuje, da više prati svoje osjećaje. Pa mene je uvek privlačila alternativa i voljela bih da se malo više popularizuje alternativa, ali sad se tu postavlja pitanje šta će se onda njoj desiti, ali to nije za... Kako? Pa u smislu ako napravimo alternativu popularnom, onda više nije alternativa, tako da šta znam. A dobro, puno alternativni su postali komercijalni. A tebe brine ako alternativa postane mainstream?
Ne, ja zapravo bih voljela da još neke pravce čujemo na sceni, osim ovoga što postoji, da prosto imamo još neke onako malo unikatne možda vokale, autore i tako, da prošaramo malo, to bi bilo lepo. Odlično razmišljaš da budeš posebna, da ne budeš kopija nekoga, nego da budeš svoja. Tačno tako, mada što kaže Tarantino, potpuno je okej kopirati malo druge autore dok se uči, tako da i to je... Ne mislim kopiju u smislu da budeš malo različito, da ne budeš onaj šablon koji je, recimo, sad je popularno pa se svi radimo isto u tom smislu. Da, to bih baš voljela iskreno, to je neka moja onako unutrašnja želja da zadržim sebe. To uvek treba da pratiš, unutrašnju želju. To je uvek jedina istina, bar ja tako verujem. Eto, hvala ti. Hvala vama. Hvala ti puno. Vidimo se. Koučevi su bili sjajni, prijatni, smireni, baš ono što je potrebno, ja mislim, svakom takmičaru u ovom trenutku, pošto svima je izazovno da sedimo sa njima. Ipak su oni nama bili uzori ili su nam i dalje uzori ili prosto onako trema mora da postoji. IDJ Show.